Kako nezvanično saznajemo, policiji je oko 11 časova prijavljeno da kod železničkog mosta pluta beživotno telo nišavom. Policija i vatrogasci su odmah došli na lice mesta, telo izvukli na obalu i utvrdili da se radi o starijoj ženskoj osobi. Za sada nema preciznijih informacija o tome šta se tačno dogodilo, ali se zna da nije bilo prijave nestanka i da je i istraga je još uvek u toku. Kako prenose pojedini mediji, da telo pluta nišavom, policije prijavio slučajni prolaznik koji je jutros oko 10 časova krenuo na posao. On je video da nešto pluta rekom i mislio je da se radi o jakni, onda je sišao do obale, video ruku i utvrdio da se radi o beživotnom telu koje pluta nišavom. Za Zonu Plus, sa lica mesta, Nemanja Tonić.